Deca iz pet pirotskih sportskih klubova, gimnastičkog kluba Soko, atletskog kluba Pirot, ženskog odbojkaškog kluba Pirosi, kluba ritmičke gimnastike UNA 010 i škole sporta Pobednik, imala su privilegiju da učestvuju u snimanju prvog digitalnog udžbenika za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja od prvog do četvrtog razreda osnovne škole. Za njih je danas organizovan prijem u Skupštini grada. Veoma sam ponosan na sve vas koji ste dali doprinos u snimanju ovog digitalnog sadržaja. Imali smo prilike da pokažemo da i mi umemo i znamo da demonstriramo vežbice na najbolji mogući način. A to što smo mi uradili imaće prilike da svi vaši vršnjaci širom naše Republike Srbije vide i uvere se da je tako. Pozdravljajući decu, predsednica Saveza učitelja Srbije Snežana Milojković ukazala je na značaj fizičkog vaspitanja u razvoju dece. Bavite se sportom, družite se, igrajte se što više, telefon ostavite mamama i tatama, neka se oni igraju telefonom. Budite mi zdravi i Savez učitelja Republike Srbije je ponosan na generacije koje dolaze, a ono u šta ne sumnjamo da ćete biti konkurentni deci Evrope i deci sveta. Hvala. Predsednik Srpskog saveza profesora fizičkog vaspitanja Miroslav Marković istakao je da je ovo pionirski projekat. Poštovana deca, jer ste vi naša budućnost, a mi smo sadašnjost. I vi ste sadašnjost, da ste neka budućnost koja nas čeka. I zato vama veliki naklon za sve ovo što ste uradili. Ja ne mogu da budem ponosniji nego što sam sada. Iz jednog prostog razloga, jer posao kojim se bavim tera me da istražujem fizičko i zdravstveno vaspitanje kako kod nas, u Evropi i u svetu. Mogu da kažem da ste u regionu, ako ne u Evropi, prvi koji ste snimili ovaj digitalni materijal i povukli Srbiju tamo gde treba, znači napred prema Evropi. Projekat Digitalni udžbenik za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja realizovan je uz pomoć izdavačke kuće Škola Plus, podržan je od strane Ministarstva prosvete i grada Pirota. Ono što mene posebno raduje, ne samo da je prvi sadržaj, prvi udžbenik ovakvog tipa u regionu, kako ste naglasili, već i to što se događa u Pirotu. Dakle, nismo mi, ne zaostajemo ni za jednim gradom u Srbiji, šta više prednječimo. Drago mi je da će vaši drugari da upoznaju vašu neposrednost. Drago mi je što nastavnici fizičkog vaspitanja i udruženja su učestvovala u tome. Sport je veoma važan, zdravlje, to je preduslov zdravlja. Predstavnicima klubova koji su učestvovali u projektu, direktor osnovne škole Vuk Karadžić Tugomiru Cvetkoviću, gde je projekat realizovan, i deci koje su učestvovali u snimanju digitalnog udžbenika za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja, danas uručeni i prigodni pokloni.